To je, boga mi, dva sata dobrog programa naše manifestacije. Mi se onda posle toga sutradan selimo za Sremsku Mitrovicu. Deca će učestvovati u četiri sekcije, hor, modern ples, folklor i solo pevanje, a čućete izvedbu norveške himne na norveškom, koje su deca Subotice već dobro vežbala sa našim profesorima koji im dolaze iz Beograda svakonedeljno. Zahvaljujući i gradu, i gradonačelniku, i direktorima osnovnih i srednjih škola, takva scena, ona dečije Evrovizije i dečije Beovizije, dakle, zaista stiže ovde u Suboticu 29. novembra. Očekujemo nekoliko hiljada ljudi, jer prošle godine je bilo do 200 hiljada ljudi na našim trgovima. Očekujemo dobar provod, Bože zdravlja, lepo vreme i da nam deca budu živa i zdrava i srećna.